Iskoristio bih ovaj trenutak da se zahvalim hiljadama onih koji se već mesecima bore protiv ovoga virusa, medicinskim radnicima, vojnicima i policajcima koji su izloženi uticaju ovog virusa i nadam se da su svi sada zdravo i dobro. Zahvalio bih se Ministarstvu odbrane i pre svega gospodinu ministru zato što su prepoznali našu želju da pomognemo, što su verovali u nas i omogućili nam da izvedemo projekat do kraja. Zahvalio bih se i mojim kolegama iz Termomonta, ali i iz partnerskih firma Bau Vesen, Šumadija, Put i Elektromont koji su nam pomogli da završimo projekat. Ono na što smo ponosni nije brzina kojom smo završili projekat, nije ni kvalitet koji smo uradili. Ponosni smo na jedinstvo. Desetak kompanija sa više stotina zaposlenih radilo je bez pripreme gotovo kao jedan. Uspjeli smo u našoj namjeri da ga završimo i da završimo bolnicu u rekordnom roku i da našim sugrađanima obezbedimo mesto da će se kvalitetno da se živi i da se leče. Nadam se da smo pokazali izuzetnu motivisanost. Znam da su svi bili oduševljeni projektom, da su svi radili, utrkivali se jedni sa drugim i nadam se da smo bar delimično pokazali koliko nam je stalo do naše zemlje koju volimo i u kojoj živimo. Hvala.